Prossima Ludia San Mattea. Ah, sì, gramo. Free Fire, cosa dite? Oh, my leak. Sono na javim. Sutra idem na ekskurziju, tako da možda izađe neki vlog. Možda bude manje od 10 minuta. Možda bude malo više od 10 minuta. Izvinite. Pardon. Može izađe u dva dela. Znači, možda izađe u dva dela. Zato što prvi deo će biti snimljen. Znači, budemo... ja ću da snimim dok još ne budemo krenuli. Ne. Znači, kad ću, ja ću počnem da snimam kad budemo krenuli. A ja ću da počnem da snimam kad budemo krenuli. A posle kad završim vlog, tek negde tamo posle ću počnem da snimam. Možda ću da snimim nešto tamo gde idemo, ali vidjet ću. Znači, uglavnom u dva dela će da bude. Obavezno pogledajte da, ta dva klipa. A u 8 večeras možda iza... Ma, u 8 večeras ili malo pre možda izađe klip Granny. Da će malo više da obiđemo. Malo više, ako budem uspeo. I odmah idem moju taktiku raš. Znači odmah rašujem iz sobe. I... Idem. Idem da stignem. Skilovi sa ustima. Kakve skilove sa ustima ja imam? E, niste mi napisali u komentarima da li želite beatbox, videox. Obavezno napišite. Ja mogu lagano da mi neko peva neku pesmu i da beatboxujem. To mi je laganez, brate. Kakav zvuk, brate? Brzo, mora se popneš na kuću. Popisao sam stepenice. Pre nego što je otkucalo brojenje. E, kad sam gledao kod muđe onaj klip što je izbacio kao... meme review kako već. Gde onaj crnja kao gleda i kao on je sam pada na kuću. Kada ono pogleda gore, sine, na šta ih je, svi tu. To je onako pol boga što može da vam se desi. Najgore kad, znači, nema gde može, znači, jedan lik ne može gde da sete sam. Sada ću počinak. Kao što vidite, skateboard imamo. Ok, sada ćemo počinak na ovu kuću. Ovu kuću ima najviše oružja po meni. Evo, mislim, ovo je od ovih kuća. Ne. Vidite, već sam ovo našao. Vrate, već sam se polo opremio. Ovo već sam ovo jedan. U helmet level 3. Au. Pa li ti crkneš? Jo, vrate, već potrošim sve metke. Dobro, to su moji koraci. Vrate, koko. Pa da, mi nemamo, mi imamo po 200 health, ja sam dobro. Gde sad idem? Ja ću da idem, ići ću u počinak. Počinok. Ovo je prepisalo počinak, kako već. Što ovdje na najbližu kućicu. Nema video, okej. Hele, da jeste ga vidjeli, brate.
Mazel, treba mi mazel. Dok ovaj puca. Šta si se sagno? Čekaj, on. Begaj! Pokupio sam pogrešnu kapu. Brate, koja mu to puška? A VSS, onaj snajper. 21. Au. A te ljudi, vi se niste u formi. Kad sam igrao na mom telefonu, 3 puta za redu sam bio prvi. Nisam više u formi, jer te pre sam bio... Pre jednu nedelju dana sam bio i dalje u formi, a sada te nema šansa. Nisam nešto... Ne. Koliko mislim? 7 minuta, je dobro. Ja vidimo još jedan battle. Ostalo nam je još... Čekaj, ja računaj da će sad 8 minuta. Još 8 minuta nam ostalo. Sada još 7 minuta, još 7 minuta nam je ostalo da snimimo. Okej, nije ovo, dobro, imamo vrijeme. Da, evo još 7 minuta. Ja snimam Gangster Vegas klip, to je bilo još odavno. Ujutro. I lele, trebalo mi 3 sata. Prvi put snimim preko 15 minuta. Drugi put snimim preko 15 minuta. Znači, koliko put... Mora se popnem bar uvod za ovo brdo. Hvala sam se. Ja imam Sonic, baby. I'm a Sonic. E, da, ljudi, znači, vraćam se na snimanje. Nisam dosta dugo snimao. Još od 15. aprila nisam snimao. Mislim, ima klip što sam juče snimio, preključe Greni. Tako da, ali... I večeras ide jedan klip kao što sam najavio. Tamo ću ja da idem. Ali nezgodno je zato što je na kraj mape. A na kraj mape dok ja stignem, nezgodno je. Hoću. Ovdje ima najviše stvari, brati. Koliko stvari.
Ipak bolje mi je ovo. A baš me briga za nju, jao, ja budala. Ona nema ništa, ja je pucam. Ehe, mate. Level 3 bag! Zato što mi je level 3 bag, brat. Ma, gdje ćeš? Dobro, ipak bolje što se mi puca. MP40, a to je kao šmajser iz 40-ih, ali meni se ne sviđa uopšte. Da vam kažem stvarno, veoma je loš. Desert Eagle, da? Stani! Ne, zabagovalo! Ne! Dobre. Bagoj, malo. Malo više. U MP40 ode. Ne, ovo je MP5. MPP. Čudno je što ovdje nema noževi. Sorry, ima, da, jesam. Jesam, ne znam šta mi sam bilo. Može. Još malo treba, možemo se. I šta? Ljudi, poželite mi sreću. Parku! Oh my god! Veoma sam loš u par. U sredi, zašto će mi bi? Arena. Baš me briga, vrete, uvek, ja mislim da mi se uvek to desi. Kad treba da menjam nešto tako, uvek mi se to desi. Znači, okej, ljudi, to bi trebalo to za ovaj klip. Ako ste uživali, like, share, subscribe. Opra, pa.